το λέμε αυτό. Ναι. Pa da ćemo spojiti to. Kad si ti u pitanju, Savo, za tebe sam slobodna. Stojiš tu štuka. Kaka štuka, sine? Pa ja glavom držim tu štuka. Sise, sine, nije... Ma imaš ti drugih aduta, sigurno. Ja sam uvjerena, Savo, da imaš i drugih aduta. Ima, bolan svega, ima svega. Ja mislim da ti možeš garant da dereš jedno dva sata bez prestanka. Mogu ako je mlado janje i na stolu bačeno, nema šta. Ne znam s čim raspolažeš, Savo, da mi to procijenimo, da vidimo. Sa kilama najviše raspolaži. A, pa to vidim. Josipa, a, bio sreću, ustala sam da te vidim. Ajmo, ljudi... Šta kasni sine dragi, vidio da ne kasni, da je se razvijelo prije vremena, Bog te vidio. Šta ima? O, nemam ti ja pojma, ženu draga, ja malo ne oslijep, ja kamo šta drugo. Radiš mečeve, a? Igraš? A? Šta radiš ti? Ništa, ja malo pijem vodu večerala, odmaram, šta ću? Nemoj. Da. Ajmo ljudi, tapkamo malo proti Save, igramo se, ajmo ljudi, igramo se. Ljudi, pišite Savi, pozdravno, Savi nije dobro. Ljudi, pišite Savi, nije dobro. Ajmo ljudi, tapkamo proti Save, da mu još više bude loš. O, ljudi, šta je ovo, ljudi, je li ovo moguće, ljudi, je li ovo moguće? Ljudi, je li ovo moguće? Oj, Josipa, odakle si, srećo moja? Iz Vinkovac. Gdje ti je Vinkovac, gdje ti je Tomo Vinkovac? Blizu je, blizu je. Oj, je li to neđe u Srbiji taj Vinkovac? U Hrvatskoj. Beko, pogledaj. Oj, baki ljudi, šta je ovo? Ajmo ljudi, još tri. Ajmo ljudi, još tri ruže, brzo tri ruže bacamo. Ajmo, ispuno spiti. Josipa, Josipa, Josipa. A, molim. Bio sreću, ustala sam da te vidim. Ajmo ljudi, nismo ispunili spit. Joj. Gumeta šetri. Slaviša, hvala Slaviša. Koje zgodište, srećo? Koje zgodište? 95. Uj, tamam. I ti si, pa ja sam mislila da smo mi da tu generacija, jel da? Da, čim se baviš? Bavim se OnlyFansom. Primaš za radnika? Pa, ovisi. Ne znam s čim raspolažeš, Savo, da mi to procijenimo, da vidimo. Sa kilama najviše raspolaži. A, pa to vidim. Kilogramima sam najjači. Ma imaš ti drugih aduta, sigurno. Ja sam uvjerena, Savo, da imaš i drugih aduta. Ima, bolan svega, ima svega. Ja mislim da ti možeš garant da dereš jedno dva sata bez prestanka. Mogu ako je mlado janje i na stolu bačeno, nema šta. Mogu. Aj ljudi, svašta sam vidio, ali ovo nisam još u životu. Oooo, ne mogu se. To priroda sigurno, još. Pa, sve kod mene priroda, ne skiraj se Savo, sve jedan kroz jedan. O, ljudi, je li ovo moguće? Ljudi, ajmo malo tapkamo, igramo proti Save, igramo... Evo tako, male... Ti zagledaš vamo šta ne... Šta se naprištilo... Tapkamo... 10 godina je naprištilo se ti da gledaš. Ne viri... O, mali viriš, šta je ovo... Sava...
Imaš kako... Ne vidi li bolan, ne vidi dosadno, vi ste nas iskući. Imaš li kako momčića? Beko, ba, ne budi dosadno. A ne, možda. Kad si ti u pitanju, Savo, za tebe sam slobodna. Šta je to štuka? Kaka štuka, sine? Pa ja glavom držim to štuka. Sise, sine, nije... To ti imaš sina? Ma imam neko budala, vidi. Šta je mali? Nije štuka, sine, je žena. Kak je... Strašno, ajmo ljudi malo igramo, sajte. Ajmo da štuka pobjedi. Ozbiljno nemaš momčića nekog. Pa eto, nekad imam, nekad nemam, možda imam, možda nemam, ne smijem sve da odajem. Ne smijem da se odajem vam. Ajmo ljudi malo igramo jače, ajmo ljudi, šta je ovo? Gdje su uspio sad gorama? Pazi ljudi snajpa, ajmo ljudi neko da snajpa ovo, ajmo ljudi. Uj, pa šta ti veliš na ove atribute? Veoma, veoma dobro. Ha? Veoma, veoma dobro. Uj, sine, dragi, pa mali si ti, ha? Ha? Kako si? Pa ja sam loše, sine, skroz. Ide, bas, kom te ne smije... Tata te gledaju. Ajmo, igramo, igramo, Savo. Ajmo, ljudi, da pobjedimo ovo, ajde nam ima dvije pobjede, da mu skinemo pobjedu, idemo da igramo. Sedi! Igramo ti tapkama, ajmo brzo tapkama, možeš li ti tapkama? Gdje se pojavi? Šta hoće, mališa? Šta hoće, hoće da ga srce strepi mene i njega, šta hoće, to šta hoće? Neće, Savo, jak si, ti vidi koliki si kod stijene odvaljen, ajde, ne sikiraj se. Nemoj me gurati, gledam šta ti. Ajmo ljudi, tapkamo, tapkamo svi na moju sliku, ajmo. Jel to nema što je? Ne. Pa na čemu stojiti tu? Pa stoji tako, nategnuto, fino, vidiš. Oj, šta ćuš djeto mi sa štuku? Otac, nije štuka. Otac, nije zi. Šta si zino u nju gledao? Tapkamo, tapkamo ljudi, ajmo igramo se. Ti knjigu zmaj tamo. Ne prosim, ajde. Idemo, imat ćemo sad. Hvala, tata. Kakav tata? Pa piše tata neki tu. Joj, tata, ljubite, ljubim te očistvo. Dragoni, beko, ne bude dosada. Petra muža, ljudi, sada se petra muža. Priča ti sa njom. Ti sa njom, neće ja pričati. Ajmo još, ajmo još jedna brzo, još jedna brzo, tako je, ide ga. Prisa, tako se izgleda, gleda. Neću. Sad će nam biti na dva, ide, hvala ljudi. Ne bih srbjeg, da ja početim, bit će ti... Ja si bez obrza. Ajmo ljudi, puta dva, idemo, igramo, pun gas igramo. Ne vidi. Ajmo, proti Save imamo puta dva. Kume! Ajmo neko na puta 20. Nemoj biti, došla da si imać problema s tobom! Imać s tobom! Kenji, hvala Kenji na ružici. Nije štuka, žena, sisu imao. Kakve štuke, što si vidio štuke? Ajme ljudi, imamo još uvijek puta dva, ajme ljudi puta dva. Nemoj biti nervozan, nemoj ne vijati. Sao najveći. Ajme ljudi, igramo jedan puta dva. Josipa, nije štuka šta u vrijeme. Hvala, tata, ejme. Ajme, ljudi, imamo. Reci mi je se udavala. Bože, si izbruka me, sine, 1500 ljudi gleda me, moju i tvoju bruku. Ljudi, gledaj, koji ljudi gledaju našu bruku, sine? Ne vidi. 15. O, kavicu ima, o, Savo, dere ga, Savo. Savo, baca. Sine, objes. Objes ću se. Na tvoje bruke ja sam. Hvala, da nije mi jasno, ajme ljudi, igramo se. Josipa, šta ima još? Ništa, evo, malo igram se, onda lagano čaj, spavanje i tako. Klasik. Reci mi, imaš kakvo momčića sad trenutno? A,
Ukući ja trapcu djezu. Ostaća se na ruti, ne znam da li. Nemo, nemo, sada evo nikoga šta ti kaži. Nemo, nemo, čekam da se udam, da rodim dvoje djece, troje i čao. Joj. Vidi kak' je pravim, odi nek' vidi, nek' vidi od glavu sad ti... I kak' je praviš ti da je da mene jednog napraviš? Ajaj, mali sladak si, ko to da nek' te vidi, tam. Gledaj malo još da se ja noće nam odavdje. Ustani nek' te vidi, pence go ramo. Ajme ljudi, tapkamo, igramo se, hvala. Valja li kvalite, stani! Valja li proizvod? Valja, valja, kako ne valja, valja. Ajmo ljudi, tapkamo, malo igramo se. Koliko hvala bi na ti, praćanju, na šeranju, na sve. Šta je? Šta je? A neko da ga stigne, ajde. Znam, znam da možete, mi smo jači. Znam da možete, nemojte me nervira, bacit ću bucu. Sine, dragi, stvori se, dobit ću šećer izbog. Ajde tata, Emil, baci nešto da ga stigneš. Ajde, da, Emil, govori sa ženom, pusti me, govori. Nije štuka. Ime, hvala, sad. Ajde, snajp, snajp, neko na ga snajpa, ajde. Jo, okej. Okay. Jo, okej. Okay. O, šta? Ajmo, ja snajpa. Šta? Pa što ne, ovo, sve što ne valja, sine. O, da.